Još jednom pozdrav svima i zaista mi je drago da smo se mogli okupiti i da još uvijek imamo priliku da dolazimo zbog sve ove situacije koju znamo da je vrlo, vrlo loša i da jednostavno razmišlja se ponovo o tom takozvanom lockdownu i o zaključavanju, ali evo tu smo i hvala Bogu da jesmo. Danas želim da podelim sa vama jedno iskustvo Mojsijevo. Jedan događaj koji se desio sa Mojsijem, a nekako to može biti povezano sa nama u ovom vremenu pred drugi slavni Hristov dolazak. Naime, u petoj knjizi Mojsijevoj, u trećem poglavlju, to je ponovljeni zakon, peta Mojsijeva, treće poglavlje, od 23. stiha. Čitamo reči Mojsijeve koje on uputio Gospodu. Tada sam se ovako molio Gospodu, kaže Mojsije, za milost. Kaže on, Gospode, ti si svom sluzi počeo da pokazuješ svoje veličanstvo i svoju jaku mišicu. Koji je Bog na nebu ili na zemlji čini dela koja su, što su kao tvoja, i ko je tako moćan kao što si ti? Molim te, dopusti mi da pređem tamo i da vidim onu dobru zemlju preko Jordana, ta divna brda i Lebanon. I onda 26. stih kaže, ali zbog vas se Gospod i dalje gnevio na mene i nije me uslišio, Gospod mi je rekao, dosta je, ne pominji mi to više. Zamislite molitvu Mojsijevu. On se moli Bogu da pređe reku Jordan, da uđe u zemlju lepote, da vidi, kako on to kaže, Lebanon ili Liban, i da može da vidi zemlju lepote, a Bog mu kaže, dosta, ne pominji mi to, neću te uslišiti. Kako Gospod neće da usliši čoveka koji je najkrotkiji čovek bio? Mojsije, Gospod za njega kaže da je bio najkrotkiji čovek na zemlji. Preko njega je Gospod učinio ogromna čuda. Preko njega je 10 pošasti nad Egiptom. Otvorilo se Crveno more. Otvorila se stena u Merivi kada su se pobunili. Čuda je Gospod činio preko Mojsija, otkrio mu zakon, pričali su licem k licu. I Mojsije dolazi do granice Hananske zemlje i on mu kaže, ne možeš da pređeš. Vi i ja se nalazimo na granici nebeskog Hanana. Sa Gospodom hodamo već 100 i kusur godina. 175, sada i više, 176 godina hodamo sa Gospodom, možda i više, nisam računao. I sada kada smo tu na granici Hanana, da li nam se može desiti kao Mojsiju situacija da Gospod kaže dosta, to te neću uslišati. Zato što je Mojsije napravio grešku i Bog mu kaže, popni se na vrh Fazge i podigne oči na zapad, na sever, na jug, na istok i pogledaj svojim očima, jer nećeš preći preko ovog Jordana. Postavi Ješuu za vođu, ohrabri ga i ojačaj ga, jer će on preći tamo pred ovim narodom i on će im predati u nasledstvo zemlju koju ćeš videti. Tako smo ostali u dolini prema Betfegori. Mojsije se molio Bogu, i to je interesantno, tri puta. I tri puta mu Gospod kaže, i ovom mu zadnji put kaže, to više ne traži od mene. Zato što Mojsije je napravio jednu grešku. I ta greška je jako, jako bila velika. Kada dođemo u četvrtu Mojsijevu, 20. poglavlje, tu imamo opis te greške koju je Mojsije napravio. 20. poglavlje, prvi stih kaže, ceo zbor Izraelovih sinova došao je pred prvog meseca u pustinji Cin
I narod je stao u Kadešu, ili Kadesu ovde stoji, tamo je umrla Marija i tamo je sahranjena. Nije bilo vode za zbor, zato su se okupili protiv Mojsija i Arona. 40 godina se narod bunio protiv Mojsija i Arona. I sada, nakon 40 godina, jer ovo je posle 40 godina, umire Mirjam, i oni su je sahranili tamo u Kadešu ili u Kadisu. I šta se dešava? Narod se buni protiv Mojsija. Zašto se buni? Pa kao i uvek zbog iste stvari. Nije bilo vode za zbor i zato su se okrenuli protiv Mojsija i Arona. I narod je počeo da se prepire s Mojsijem i da govori: što nismo pomrli kada su naša braća pomrla pred Gospodom? Postoje reči koje mi nikada ne smemo i ne trebamo izgovoriti pred Bogom. Oni kažu Mojsiju: što nismo pomrli kada su i naša braća pomrla pred Gospodom? Kada su oni izgovorili prvi put tu rečenicu? Kada su uhode otišle u Hanansku zemlju, kada su doneli plodove i onda su njih 10 predstavnika, 10 plemena rekli: mi ne možemo uzeti tu zemlju, tamo žive Enakovi sinovi koji su ogromni divovi i mi smo prema njima skakavci i bolje je da se da pomremo ovde u pustinju ili da se vratimo u Egipat nego li da poginemo od tih ogromnih ljudi tamo u Hananskoj zemlji. I znate šta je rekao posle Gospod Mojsiju? Kaže: jesu li rekli da je bolje da pomremo u pustinji? Kaže: zato što su rekli da je bolje da pomremo u pustinji, svi odrasli muškarci, od 20 godina pa do 50. ili koje godine su oni išli na bojište u rat, svi će pomreti u ovu pustinju. I narednih 40 godina, svi do jednog koji su bili ti pobunjeni protiv Gospoda, svi su pomrli u pustinji. Ostali su tamo. I sada vidimo da oni ponovo istu rečenicu izgovaraju pred Bogom. Kada stojimo pred našim Bogom, neke rečenice nikada ne trebamo izgovoriti. Zato što je Bog silan i moćan. Što nismo pomrli kada su naša braća pomrla pred Gospodom? I vidite, interesantno, još i ovo da kažem. 40 godina su oni hodali po pustinji, a obuća na njihovim nogama se nije pocepala. I odeća na njima se nije pohabala. Evo, neki između vas ste ovde u ovoj prostoriji, dolazite već 40 godina. Koliko ste odela morali da promenite za 40 godina i koliko ste cipela morali da promenite koje su se pohabale, uglavnom ih nosimo kada dolazimo pred Gospodom na Gospodnji dan. A oni su 40 godina bili sa Gospodom i zato što su bili u božanskoj blizini, zato što je Bog stajao pored njih, njihova odeća se nije pocepala i njihova obuća se nije pohabala. I kada su se probunili u Kadesu ili u Kadišu, Kadeš znači je od korena Kadoš, svet, kada su se tu pobunili, šator je već bio postavljen i Gospod je bio među njima u stubu od ognja i u onom oblaku koji je bio nad njima. I svih 40 godina, toku dana je Gospod njima pravio hladovinu, u toku noći je stub od ognja bio visoko iznad šatora i grejao je ceo prostor oko njih. Ceo prostor je oko njih Gospod zagrevao. Tako da u suštini, ako hoćemo da hodamo sa Bogom, ne trebamo da se bunimo u odnosu na njega. Nikada. Gde su se oni pobunili? Pa ko je njih doveo tu gde nema vode? Kaže: što se nas ti, Mojsije i Aron, što ste nas vi doveli ovde? Ovde. Pa ko ih je doveo? Pa kaže tamo, čitamo Mojsijevi knjige, kada se podizao, kaže, stub od oblaka i od ognja, iznad šatora, onda bi ga oni sklopili i tamo gde je stub od ognja išao, oni su išli za njim. Ko je njih doveo u tu pustinju? Doveo ih je Gospod. Da bi položili posljednji test. Kao kod Merive, kada su se bunili, sada treba da polažu taj test ponovo. Druga generacija,
posle oni koji su izašli iz pustinje je trebala da polaže taj test. Međutim, interesantno je da i oni nisu uspeli da ga polože. A Mojsije i Aron otišli su od zbora i došli su na ulaz u šator od sastanaka i pali ničice. Kad kaže se u Bibliji pali ničice, znači prostrali su se po zemlji. Tada im se pokaza Gospodnja slava. I Gospod je rekao Mojsiju, uzmi štap, sazovi zbor, ti i tvoj brat Aron. I pred njihovim očima reci steni da im da svoju vodu. Izvedi je vodu iz stene i napoji zbor i njihovu stopu. Bog kaže Mojsiju, uzmi štap, to je već radio, dođi do stene i reci steni, steno, pusti vodu. I stena bi pustila vodu. Ali očito je Mojsiju pukao film. Najkrotijem čoveku na zemlji, koji je se našao na granice Hanana, je pukao film u tom trenutku. I Mojsije uzima štap, jer je to već jednom radio, kada je bio kod Merive, uzima štap, udara u stenu i voda poteče. Ovoga puta nije smeo da udari stenu, zato što je samo trebao da izgovori reč. Trebao je da kaže reč u ime Gospodnje, jer Bog reče i postade, Bog zapovedi i pokaza se. Kada je Samson s onom magarećom kosti umlatio 1000 Filisteja, kada ih je pobio, i onda je na kraju ožadio, kaže, Gospode, daj da ne umrem, i odjedan put se otvara stena i počinje voda da teče i on se napojio i vratila mu se snaga. Mojsije je samo trebao da kaže reč, ali tekst nas izveštava i kaže, tako je Mojsije uzeo štap koji je bio pred Gospodom, kao što mu je on zapovedio. Posle toga Mojsije i Aron su sazvali zbor pred stenu i Mojsije im je rekao, slušajte buntovnici, slušajte buntovnici, ne mogu više da vas trpim, dovde ste mi došli. Nažalost, sluge Božje na kraju im prekipi. I nađu se jako umorni. Kaže, slušajte buntovnici, hoćemo li vam iz ove stene izvesti vodu? Kobre da izvede vodu, Mojsije da izvede vodu, Aron da izvede vodu. Gospod mu kaže, samo reci stenu da poteče voda. Ali Mojsije već govori skroz druge reči. Mojsije je, toliko mu je porastao pritisak, da on više nije mogao da se kontroliše. Hoćete li da vam iz ove stene izvedemo vodu? Kaže njima Mojsije. I Mojsije podiže ruku svoju i dva put udari štapom u stenu i poteklo je mnogo vode tako da su pili zbor i njihova stoka. I kaže tekst, i kasnije je Gospod rekao Mojsiju i Aronu, zato što mi niste verovali i niste priznali moju svetost pred očima Izraelovih sinova, zato nećete odvesti ovaj zbor u zemlju koju ću im dati, jer to je voda Meriva, jer su se Izraelovi sinovi prepirali s Gospodom i on se među njima pokazao svetim. Zašto Bog kaže, čuti Mojsije, ne pitaj me to više, Ravleha, dosta je, nećete uslišiti. Zato što nije poslušao glas Božji i izgovorio reči koje mu je Gospod kazao. Mi se nalazimo na pragu nebeskog Hanana. I kada govorimo o reči Božjoj, koju trebamo da kažemo ljudima, danas nije popularno ljudima reći istinu, jer se nalaze u vređenima. Kada uzmete New International Version Bibliju, gde je recimo Jovan 14.6, stih kaže, gde Hristos kaže za sebe, ja sam put, derek, istina, emet i život hajim, oni su izbacili taj stih. Oni kažu, kako ako je Hristos put, istina i život, a šta je sa drugim religijama? Sada kada se nalazimo na granici nebeskog Hanana, za nas je najvažnija jedna stvar, da činimo tačno tako kako je Gospod zapovedio. I u svim izveštajima do ovog mesta u 20. poglavlju, gde vidimo ovaj izveštaj šta se desilo sa Mojsijem, za Arona i Mojsija stoji
uz njih kada su služili Bogu i radili, stoji, oni su radili ken asa, tačno tako kako je Gospod zapovedio. Ono što je za nas najvažnije, a to je da radimo tačno onako i postupamo tačno onako kako je Gospod zapovedio za nas u ove poslednje dane. Nemamo pravo da improvizujemo, nemamo pravo da budemo politički korektni, moramo da radimo tačno onako kako nam Gospod zapoveda. Da li se to nekome sviđa ili ne, to je sada drugo pitanje. Kaže meni jedan prijatelj, ali Gorane, kaže, ikone. Kaže, pa to je, kaže, sveto. Evo, kaže, pčele su došle na ikonu Hristovu i sve su je obložile saćem s jedne strane i s druge strane, ali lik Hristov nisu prekrile. Pa rekao, jeste. Čine se čuda i dešavaju se velika čuda oko toga. Međutim, iz kog izvora su ta čuda došla? Odakle su došle? I drugo rekao, što bi ja i ti morali da o tome razgovaramo? Otvoriš drugu knjigu Mojsijevu, otvoriš 20. poglavlje i čitaš drugu Božju zapovest. Ne gradi sebi lika rezanoga, ni kakve slike od onoga što je gore na nebu ili dole na zemlji. Nemoj im se klanjati i nemoj im služiti. I što bi ja tu morao da razmišljam? Tamo sve lepo piše. Bog je lepo definisao šta možemo, a šta ne možemo. A da se čuda dešavaju, dešavaju se. Kada je Ilija sa Ahavom bio na gori Karmelu i kada je Ahavovih 450 sveštenika, Baalovih sveštenika, zapravo je zaveljenih, kada je on kazao, hajde da načinimo dva žrtvenika, jedan za Baala, jedan za Gospoda, i da stavimo žrtve na žrtvenik i da se molimo Bogu, i koji je Bog, pravi Bog, neka ogen siđe s neba i zapali tu žrtvu. Šta mislite? Da li bi Baalovi sveštenici stavili žrtvu na žrtvenik da pre toga nije silazila vatra s neba i spaljivala njihovu žrtvu? Naravno da ne bi, pa ne, nisu oni glupi. Oni tačno znaju da bi nastradali. Međutim, ovoga puta kada se trebalo definisati ko je pravi Bog, na njihovu žrtvu nije sišao ogon s neba. I on njima tamo postavlja izazove, zovite ga, možda se uspava ovo, da nije možda ovo, da nije možda ono. I oni su ceo dan igrali oko toga i ništa se nije desilo. I uveče kaže, Ilija, sipajte vodu na žrtvenik, jedno vedro, drugo vedro, i kaže, napunili su sve vodom oko tog žrtvenika. Ilija se pomoli Bogu i siđe ogon s neba i spali žrtvu i žrtvenik. Sve je bilo spaljeno. Čudo koje se dešava ne mora da znači da dolazi, ne mora da znači da dolazi od Boga kada se dešavaju. Zato je za nas važno da u ovom vremenu radimo tačno tako kako nam je Gospod zapovedio. Jer se nalazimo u vremenu pred drugi Hristov dolazak. Tačno kako je Gospod zapovedio. I kada dođemo u knjigu Otkrivenja, u poslednjem poglavlju, 22. Tu imamo slične stihove, slične tekstove koji nas pozivaju da postupimo tačno onako kako je Gospod zapovedio. Od 10. do 17. stiha 22. poglavlja kaže, još nije rekao, nemoj da zapečećavaš riječi proročanstva ove knjige, jer je blizu vreme da se to ispuni. Ko je pravedan, neka i dalje čini pravdu, ko je pogan, neka se i dalje pogani, i ko je pravedan, neka i dalje čini pravdu, a ko je svet, neka i dalje bude svet. Sada nemoj da zapečatiš ovu knjigu. Oni koji su pravedni, oni će još više činiti pravdu. Oni koji su pogani, oni će još više činiti te loše stvari. Zato što živimo u vremenu kada Hristos dolazi. I istina, mnogo prijatelja koji prate moj kanal, kaže jedan prijatelj, sinoć sam čitao to njegovo iskustvo, kaže, pratim tebe, pratim Zokija, Miroljuba, i kaže, otišao sam na spavanje i sanjam san. I fuf, nego se otvorilo iznad moje glave i vidim priliku, kaže, ne mogu ni da opišem to što sam video u snu, što mi je Bog pokazao, i mnoštvo blistavih bića koje svetle po nebu, i kaže, ne mogu da opišem događaje. I očito je da Bog ljude koji žele da budu na njegovoj strani, oni hrabri da idu tim putem. I mnogo njih su imali san, viziju Hristovog dolaska u ovim danima i pisali su mi o tome, da im se Bog pokazao, da ih je Bog ohrabrio na taj način. Zašto to Bog čini?
Nemoj da zapečatiš reči proročanstva ove knjige, je blizu vreme da se sve to ispuni. Blizu je vreme. Bilo je toliko blizu da je Mojsije trebao da pređe tu liniju i da uđe u Kanansku zemlju, ali nije prešao. Ko je pravedan, neka i dalje čini pravdu, ko je pogan, neka se i dalje pogani, ko je pravedan, neka i dalje čini pravdu i ko je svet, neka se i dalje sveti. I onda on kaže, evo dolazim brzo i donosim platu, da platim svakome prema njegovim delima. Ja sam Alfa i Omega, prvi i poslednji, početak i svršetak. Srećni su oni koji su svoje haljine, koji su oprali svoje haljine da bi imali pravo na drvo života i da bi mogli na vrata ući u grad. Srećni su oni koji su oprali haljine svoje. A napolju su psi, vračari, bludnici, ubice, idolopoklonici, svako koji voli laž i njome se služi. Srećni su koji su oprali svoje haljine. Ono što je za nas najvažnije u ovom trenutku pre nego uđemo u nebeski Hanan, jeste da naše haljine budu oprane u krvi Jagnjetove. Da budemo sveti i čisti pred Bogom. Baš kao što je poruka Laodikeji. Govoriš, bogat sam, to je poslednja crkva u nizu od sedam, obogatio sam se i ništa mi nije potrebno, a ne znaš da si siromašan, da si slep, da si go. Savjetujem ti da uzmeš mas očinju, da pomažeš oči svoje i bele haljine da obučeš, to su haljine pravde Hristove, da se ne vidi sramota golotinje tvoje. Jer ja koje ljubim, one u koralam, zato stojim na vratima i kucam, i ko otvori vrata, ući ću k njemu i večeraću s njim, i bit ću mu Bog i on će biti moj narod. Ja, Hristos, Ješua, poslao sam vam svog anđela, da ovo posvjedoči crkvama, ja sam koren Davidov, potomak i sjajna zvezda jutarnja. I duh i nevesta govore, dođi. I ko čuje, neka kaže, dođi. I koje god žele, neka dođe, i kogod želi, neka uzme vodu života za badava. Hristos kaže učenicima, onaj koji pije od vode koju ću mu ja dati, iz njegova tela će poteći reke žive vode ka drugim ljudima. Zato duh sveti i nevesta crkva Hristova govore dođi. I koji čuje poziv crkve i poziv duha svetoga, neka govori dođi. I ko hoće, neka dođe i neka uzme vodu života za badava. I ključni stih ovome što govorim sada jeste, svedočim svakom ko čuje reči proroštva ove knjige. Ako neko nešto doda ovome, Bog će njemu dodati zla koja su zapisane u knjizi ovoj. Ako neko oduzme nešto od reči koje su u knjizi ovog proroštva, Bog će mu oduzeti njegov deo iz knjige života i od grada svetog i od onoga što je zapisano u knjizi ovoj. I vidimo da se sa Mojsijem upravo to desilo. On nije mogao da uđe u zemaljski Hanan, ali ga je zbog njegovog pokajanja, zbog njegove žrtve, Gospod uslišio i uveo ga je u nebeski Hanan. I to je ono što nas očekuje. U Judinoj poslanici kaže, ali kada je arhanđeo Mikael imao spor sa đavolom oko Mojsijevog tela, nije se usudio da ga osudi pogrdnim rečima, već je rekao, neka te Gospod ukori satanu. A ovi ljudi pogrdno govore o svemu što zapravo ne poznaju. I sad to nije važno. Vidimo da je Mihajlo, ko je kao Bog, došao, preo se za Mojsijevo telo i uzeo je Mojsija i mi znamo da je Mojsije danas na nebu živ. Kada je Hristos bio na gori preobraženja, on se susreo tamo sa Ilijom i sa Mojsijem. Dakle, njih dvojica su bili tu sa kojima se on susreo i sa kojima je on razgovarao. I kaže Petar, Gospode, da načinimo ovde tri šatora, jedan za Iliju, jedan za Mojsiju, jedan za tebe i da ostanemo ovde na gori. Kaže, i bio je izvan sebe i nije znao šta govori. Može li nam se desiti da nas Gospod ne usliši, a da dođemo do vrata nebeskog Hanana? Može se desiti. Zato je važno da radimo tačno tako kako je Gospod zapovedio.
Svidjelo se to nama ili ne? Razumeli mi to ili ne? Trebamo da postupamo veoma precizno po reči gospodnjoj, da bismo bili spremni za dolazak Hristov, da bismo bili spremni za carstvo nebesko, da bi Hristovo carstvo moglo da bude u nama i da mi budemo u Hristu. Jer kogod oduzme od reči proroštva knjige ove, oduzet će se njegov deo iz knjige života. I kogod doda u reči proroštva knjige ove, dometnut će se sva zla na njega koja su zapisana u knjizi ovoj. Zato je važno da slušamo Božji glas. I da ne budemo gunđala, da radimo tačno onako kako nam je Gospod zapovedio. Zašto nam je Bog dao da imamo ovaj primer sa Mojsijem? Sa najkrotkim čovekom koji je ikada hodao zemljom. Da shvatimo koliko je greh prevaran i koliko đavo hoće da nas udalje od carstva nebeskog. Sam Mihajlo je uzeo Hrista, to jest Hrista, uzeo je Mojsija, jer on je Hristos, i podigao ga iz groba. I možemo doći do granice Hanana i da pogrešimo. Biblija nas izveštava da su Adam i Eva bili bez greha. I kada je Eva bila kušana od strane zmije, ona je sagrešila. A nisu imali nikakav razlog, ni Adam ni Eva. Jedini razlog koji je Eva našla da je zgodno da radi ono što je zmija kaže, je bio taj što hoće da bude kao Bog. Što hoće da bude kao Bog. I najveći problem za ljude ovoga sveta je to što oni hoće da budu kao bogovi. Što ne žele da se pokore živome Bogu. Njegov narod, Božji narod, će raditi tačno onako u ovim danima kako je Gospod zapovedio. Slušat će riječ Gospodnju u potpunosti. I neka nas Gospod blagoslovi. Da se nikada ne nađemo u situaciji da nam Gospod kaže Ravleha, dosta, ne pitaj me, nećete uslišiti. Da budemo verne i ponizne sluge Božje i narod Božji, koji živi u skladu sa njegovom voljom, sa njegovom reči, sa njegovom istinom, sa njegovom svetosti. Neka nas Gospod blagoslovi, neka nas posveti da budemo istinski njegov narod i istinska njegova deca, jer se nalazimo na granicama nebeskog Hanana, i naš Gospod i car Hristos, car na carevima, uskoro, vrlo uskoro dolazi. Neka slava našem Bogu na njegovim obećanjima i na njegovom vojstvu do ovoga časa u Hristovo ime do veka večno i u sve vekovi vekova. Amin. To je moja omiljena himna, 406. himna. Naš će Gospod opet doći. Na spasenje ide nam.
blagosloven da si Bože naš silni, sveti i uzvišeni, što si nas doveo na granice nebeskog Hanana. Blagoslovi nas da ne napravimo grešku koju je Mojsije napravio, koji nije poslušao glas Tvoj na samoj granici nebeskog Hanana. Učini da izgovaramo samo one reči koje Ti stavljaš u naša usta i da prenosimo samo onu poruku koju si nam Ti dao da je prenesemo, ma koliko da je ona nepopularna u vremenu u kojem živimo. Ogradi nas Tvojom nebeskom vojskom, obuci nas u haljine Hristove pravde, napoj nas vodom života koju Hristos daje da postanemo izvor žive vode za one koji su žedni istine oko nas koji žive u našoj okolini. Vodi nas Tvojom moćnom rukom, dovrši Tvoje delo spasenja u nama i pripravi nas za skori susret sa Tobom kada ćeš uskoro doći. Daj da Ti budemo verni, poslušni i predani celim srcem, umom i bićem. Molimo Te za one koji su bolesni, na posteljama, one koji su doživjeli moždani udar, one koji imaju lošu saturaciju kiselnika u krvi, oni koji su na bolesničkim posteljama i koji boli od drugih bolesti, čuj njihove vapaje, usliši ih Gospode, usliši molitve koje se upućuju za njih i isceli ih i blagoslovi ih, da mogu da dišu, da mogu da žive, da mogu da Te slave. Jer si Ti Bog silni, moćni i uzvišeni. Slava, sila, moć i čast neka je Tebi za Tvoga Sina, za žrtvu pomirenja i za dar spasenja u ljubljenome, do veka večna i u sve vekove vekova. Amen. Amen.